Gdje ste ljudi, moje ime je Flamen 879, danas ćemo igrati Skyblock sa Nindrom. Ćao ljudi. I na server stani samo da napravimo ovako kao da nam ne smeta, samo sekund. Ne to, nisam htio to, samo ne, hoću, ovo samo isključim chat. Ovako pa, izgleda kao da smo sami na mapi. Odlično, aj ti sjeći ovo drvo, ja ću za to vremena napravim cobblestone generator. Okej. Samo čekaj, samo da ovo prvo. Da se ne zapali. Da. Ajde. Pa šta još imamo? Imamo šugarke, izvini, pokupio sam ti drvo. Nema vas. Voli bacat, gdje, evo ga. Znači imamo to, imamo znak, imamo sugarcane, pumpkin seed, mushrooms, melon... Hoću da slomim ovo? Da, slomi i to. Sve. Ne to, ovaj blok ođe. Muškari. Aha, da. Muškari. Samo To sekund. će samo da pada i tako veća šansa da se dobije ono malo drce. Sada ću ja ođe, nadam se da je dovoljno veliko. Možda jeste. Ja ću nešto uradim. Evo voda je ispala i ako stavimo lavu ođe i stavimo ovo ođe i slomijemo ovaj blok ođe. Evo ga, napravio sam cobblestone generator. Dobro, samo sekund. Nešto tražim. Evo ga sand, to nam je trebalo. Evo, odlično. Odlično. Možda, a ne, samo ću ovo da vratim, ako. Ođe smo vratili. Evo, napravi pickaxe, molim te. Čekaj samo sekund. Napravi kaktus. Ne. Imam tamo kaktus. Ali mogu ga stavi, ođe ga stavi možda, da se ne udarimo. Da se ne udarimo, pošto je to jako opasno. Gdje? Evo, na šta ću ja... Ne lomi. Ovako ću ja malo pa stavi ga neđe ođe. Ovako? Da, tako i onda ga stavi. Odlično. Samo idem da napravim crafting, čekam. Jesi dobio drvo? Nisam ja, bacio sam ti ga ja, pa si, nadam se pokupio. Nisam. Ali to malo drce nisam dobio. Sad, ali dobro, padat će ono, pa... Nadam se da neće upasti u ovu lavicu. Sad imam... Ovako ćemo, gledaj. Evo bolje. Ovako ne vidi se lava je unutra, pa kad lovimo... Evo ti, samo stavimo ovako. Napravi krap. Eto. Da ih mikrofon. Eto. Ima li drca? Nema. Ovo se zaledilo. Koji smo bajom? Ice Mountains, pa mrš. A dobro, kad srušimo onda će biti voda. Da. Izvini, nisam da srušim. Evo ga. A dobro, nema veze da se zaledi. Evo ga. A dobro, imamo još jedan komad. Meni malo laguje ovo, ali... Da ti napravim još jedan. Čekaj, samo da vidim šta još ovdje možemo. Ledi, možemo ovo. Sugarcane, dobro. A bolje ga staviš na pijesku, brže će rast. Pa ne možemo ono biti kod vode. Pa da, samo... ne! Što se desilo? Nikola... Postalo je kocka od... Kocka je postala od leda. Jaj. Dobra je. To je najbolje. najbolje. Lava krenula. Evo. Dosta je za moramo sad. biti oprezni. Čekaj, samo stani. Ovo ja idem da pravim. A daj mi to kamena da ja pravim nešto. Sačekaj dok sakupim. Evo, 11 imamo. Daj. Treba će nam... Napravi kameni kramp, molim te, samo da mogu brže kopat. Čekaj, eto. Jel si dobio malu stablicu? Drži on. Sad idem da pravim ove stvari koje će nam biti... Dobio stabliku, ima još 2 bloka da se nestanu, ali ne... Nisam. Ako ne dobijemo, to je to, znači, kraj. Pa što da radimo sad? Nadam se da ćemo i dobiti, ajde, padni. Molim te, znaš da ti to možeš. Znaš ti da to možeš. To je samo ovako, samo baciš jedan sapni. Nemoj lomiti, nemoj dirat. A dobro, radimo mi pa ću to baciti. Ti znaš da ti to možeš. Dobro, ajde, prestani. Na oću, nadam se da će tako i uopšte. Što imamo još, malo pumpkin seeds, ovo melon farm ćemo. Daj mi ovo. Ajde, molim te. Samo jedno malo drvce. Samo jedno drvce. Neće. Idem ja kopat cobblestone. Nemoj ih lomiti.
Ma neću, nego ovo ću. Malo glupava mašina kao... A dobro, sad je krenula brzo. Vam set... Ostavit ćemo... Ovdje set... Vidi ovo što sam napravio. Ne vidim. Šta? U Banja, melon... Čuvaj, ovo je Jesi to melon set. stavio? Ima običan set i set. Ne, ima za pumpkin i za... Napravi činiju pa napravi supu. Stani, sup, stani. Nemoj, ne. One moraju da rastu, znači njima treba mrak da bi se one razmnožavale, shvataš? Da, Imaš još kabustona? imam 3. Eto, Imaš malo zemlje? ne. Mislio sam, ovako kao da napravimo zid gdje će one kao da bude mračno i tu one da rastu. Imamo znak. Ne treba, ali ne mogu da stavljaju, nije dovoljno mračno. Nema veze, naći ćemo kasnije mračno mjesto gdje ćemo ih staviti. A evo ti noć. Daj mi kram te, uzimam cobblestone, ti nešto radi. Evo ti, ovo sam napravio, izvolim. Šta? A što će nam to, mislim? I ovo. Jel baci ovo? Imaš jedan, zapni. Ne, imam. Ajde, Nema. ovaj jedan je ostao. Ajde, molim, tako, ne, mrtvi smo, znači, totalno. Morat ćemo da napravimo onda novi. A onda ću ja samo... dobro, ovo je... Dobro. Imam jedan, nastavim kopati. Ti gledaj na ovo ođe komad, da li će to raditi. Moću da ga ja sam srušim. A ne stoje. Ajde. Ne! Moramo ga resetovat, cijelu stvar. Ajde, kako da, što da napišemo? Stani, moram da uključim chat, samo sekund. Posle crta, Island... Ali ovo je moj, tako da ne možeš. Island... Ne. Ja mislim je ovako. A, Stani, Island... Hik... Nindero. Što? Pa mora sam ti jer ne mogu ga resetovat. Ajde, ja sam pao. I umro. Restart... Evo Jel ga, sad resetovat? restartovo sam ga. A sad bez ovome, šta ja treba da ukućam? Island in... Nindero. I ti Island accept. Aha. Island... Evo. Ti kopaj drvo. Gore si, ja si. Nisam, nek sam dolje. Gdje dolje? Ne vidim te. Ne vidim ni ja tebe. Ja sam stojim na čestu. Ja ne. Čije si, Cera? Ne vidim te. Aj, Ovo je udaraj! moj. A? Stani, idem ponovo. Island, AC, razmak, Evo. ACC, A sad sam na drvu to. Evo ga. Sad piše, neither has joined your island. Ajde, lomi drvo. Idemo da vidimo. Ti lomi drvo. Evo ti ga. Dobro, daj. Se vratio sam ti bol. A ja ću za to vrijeme opet da napravim ovdje. Thank you. I ovo ođe. Ovo ođe, ovo ođe, da se ne zapali drvo. A treba će nam svjetlost. A dobro, ajde, dok se ne... Onda ćemo drvo staviti sa strane. Pa onda da možemo da imamo svjetlo. Evo, sad sam na... Napravio se kapustan... Napravio radnu tablu ili crafting table, kako god. Čekaj, palo mi je. A jel ti imaš drveta? Ja mislim da sužamo. Ja imam 8. Da. Već si napravio. Evo ti ovo. Stani. Stavi ga. Ovo tu. Onda... Crafting table se onako ne može zapaliti. Evo Ja ti sam ovo. napravio kramp. Uzmi ovo, uzmi. Pa ću stani ja iskopam. Ja idem po sand. Dobro. Evo. Ali najgora stvar kod Skyblocka je što ne možu dobiti dijamante i iron i ugalj. Da, to je problem. Evo, to je meni najgore. Evo ga, sand. Evo, samo da znate, stavit ću IP ovog servera u deskripciji videa. Evo ga, dobio sam sapling. Jesi li? Jesam. Banja, znaš gdje ćeš da je staviš? Čekaj, stani da ovo slušam. Daleko od glave, vamo. Napravit ću mjesto za drveća. Lomljenjem si je dobio. I dobio sam jabuku. Banja. Nisam je dobio lomljenje, evo cijelo sam drvo srušio. Dosta je to, ajde, dosta. Ođi ću. Evo, ođi. Evo
Samo hoću kada ga lomimo, pa onda Dima stani izmanjujući ja još kamena. Potrošio sam sav kamen koji sam iskopao. Ja ću u to vrijeme da pravim neke stvari, samo da im... Daj mi drveta i kamena malo. Sačekaj, imam 3 kamena. Pa daj Samo mi. ću za sekund ovo da proširim, može? Dobro, ajde. Pa Ajde samo ću onda pušta. izmajnovat još. Dobro. Evo, prebacim ono jedan. Sada vratim ovo za slučaj da umrem. Super, to nam treba. Dobro, care. Fotokafije. Ma to, samo da vidim. Daj mi kamena, 3. Ne znam, čočka. Izvoli koliko je Dobro, tu bilo. mislim da je to dovoljno. Ne, nije. Treba će mi, a ne, dovoljno. Tačno sam mi dao koliko to sam trebao. Manje, 5, jel? Da napraviš ovaj hoe i pickaxe. Yes, evo ti, ne. Daj pickaxe. Pa nisam pickaxe napravio, nego sam napravio axe and hoe. Treba si mi pickaxe napraviti. Ali dobro, ja imam dovoljno da napravim pickaxe. Dobro, ja idem samo zasaditi ovdje neke stvarčice. Samo da vidimo ovako, ovo stavimo melon, dobit ćemo melon sets. Ovo je pumpkin Volio bi da se sets. može napraviti cobblestone, ova mašina koja ti neće izgoreti kamen, nego je samo se pravi od vode i vode, pa ne može od čega da izgori. Ovo je češće da pomerim već. Ovdje smeta u sredini. U kojem smo bajom isto, Ice Mountain sad. Pa 100% je to uvijek. Evo stavio sam stvari. Lag. Dobro. Daj mi 8, treba će mi... ne možemo. Da napravimo 5, ali zašto? Ne treba mi. Hoću lag. Stani! Imam 9 komada. Hoćemo da napravimo furnace. Zašto kod nam... Dobro, nemamo šta da ispečemo. Sad idem ja da proširim onda platformu. Gdje si bre tigar, ja sam Gojko, čisto pišu ovdje. Što je? Što je mislim? Evo. Odlično. To je odlično. Zamisli ovako skačem. Ovu epizodu ođe. Možeš. Evo, onako je dovoljno duga. Hvala što ste gledali ovu epizodu, bila je dobra epizoda. Kao što sam rekao, ostavit ću IP u deskripciji videa za IP ovog servera. Tako da, hvala što ste gledali ovaj video, molim vas lajkujte, komentarišite i subscribeujte i pozdrav, Indro. Ćao. Ćao.